Učenici završnih razreda osnovnih škola u Srbiji danas su polagali ispiti srpskog, odnosno maternjeg jezika. U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi na završni ispit je izašlo svih 84 učenika osmih razreda, a testiranje je proteklo bez problema. Prvi dan je protekao tako da ćemo poželjeti da tako prođe i drugi, treći dan. Nadam se da su učenici dali sve od sebe, da su dobili bodova koliko su želeli. Dakle, testiranje iz srpskog jezika prvog dana proteklo u najboljem redu. Svi učenici su izašli na takmičenje, počelo je na vreme i završili smo na vreme. Osmaci Pinki škole su posle današnjeg testa iz srpskog jezika uglavnom bili zadovoljni. Neki zadaci su bili laki, neki su bili teži, ali na sve sam odgovorila i nadam se da će sve biti u redu. Šta ti je bilo najteže? Najteže su mi bili zadaci oko razumevanja teksta. Tu ste izgubili najviše vremena? Da. Koliko ti je bilo potrebno vremena da završiš test? Pa ja sam želala sam da to što bolje uradim i što bolje da razumijem tekst, pa sam za svaki zadatak uzela od 5 do 10 minuta. Kakvi su bili zadaci na testu? Laki. Generalno laki. Više su se koncentrisali na književnost i na razumevanje pročitanog, ali već posle 2-3 čitanja zadatka odgovor je bio očigledan. Koliko poena očekuješ? Sve. Test je bio, donekle bio lagan, bili su neki teške zadaci, ali mislim da sam dobro uradila sam sve zadatke. Šta ti je bilo najteže? Pa, najteže mi je bio 20. zadatak, on je bio da prepoznamo neki umetnički tekst. Da li je bilo više književnosti ili gramatike? Pa mislim da je više bilo književnosti. Kao i svake godine više je obraćena pažnja na književnost i mnogo vremena smo izgubili na čitanje i razumevanje teksta. Mislim da je bilo lakše nego na probnom testu i očekujem najbolje rezultate, naravno. Uglavnom bilo je sve lako, brzo se radi, nije bila buka u sali, nije bila vrućina, pa smo brzo to i završili. Koliko li ti je trebalo vremena da uradiš test? Pa trebalo mi jedno 20 minuta, onda sam razmišljala da li mi je dobro proveravala, podebljavala hemijskom i to je to. Koliko bodova očekuješ? Pa negde oko 7-8. Budući srednjoškolci sutra izlaze na test iz matematike, koji će, isto kao i današnji, početi u 10 sati.